Nataša je bilo Borči, sada je u drugoj školi, tačnije u školi Ivan Goran Kovačić, gde su prvaci spremni za početak školovanja. Nataša, ima li treme kod njih? Nema treme, mada malo kasnimo sa priredbom za đake prvake koja je već trebala da počne, ali odložena je zbog ovog našeg uključenja 17.000 đaka prvaka u Beogradu. Sa mnom su novi drugari, Aleksandra i Aleksandar. Aleksandra, ima li treme? Danas polaziš u školu. Nema. Jesi se spremila? Da. Šta si sve kupila novo? Pernicu i radnicu. Između ostalog i novu haljinicu za danas, je li tako? Jesi upoznala neke drugare? Ne. Evo Aleksandra sada. Aleksandre, ti isto danas polaziš u prvi razred. Jesi se spremio? Da. Je li ima treme? Ne. A jesi raduješ što polaziš u školu ili ne baš? Da. Raduješ se. Kaži mi, da li već nešto znaš? Azbuku, matematiku? Da. Znaš? Učio si u predškolskom? Da. Dobro, ja vam želim sve najbolje. Priredba počinje za koji minut. Sa nama je ovoga jutra i gospodin Miomir Dragaš, direktor ove škole. Gospodine Dragaš, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Posle 30 godina imate da nam saopštite lepe vesti vezano za ovu školu. Pa, dobar dan, dobrodošli u školu Ivan Goran Kovačić. Pre svega da čestitam svim prvacima koji polaze danas u školu. Uspešan početak, još lepši i bolji završetak školske godine. Evo, danas imamo prijem naših đaka prvaka, baš prilike oko podneva, malo pre podne, jer smatramo da je prijem đaka prvaka ili polazak deteta u školu jedan veoma važan, bitan korak u njihovom životu i hteli smo da stavimo baš u centralni deo dana. Tako radimo svake godine. Posebno smo zadovoljni što smo ove godine upisali 5 odeljenja, 141 učenik je upisan u našu školu, što je veliko zadovoljstvo i, kažem, poslednjih 30 godina rada ove škole nije se desilo da toliki broj učenika upiše u prvi razred. Da li će biti dovoljno mesta ovde u školskom dvorištu za mame, tate, bake, deke, tetke, teče, ujne, ujne? Tako je, kao što vidite, veliki broj je ljudi, dece, svi su tu raspoloženi. Drago mi je što je ovoliki broj došao da isprati đake prvake. Mi zaposleni ćemo se potruditi da im pružimo svu vrstu podrške, da im pružimo mogućnost saznavanja i da saznaju i da znaju, da uče i da nauče. To je naš zadatak i nadam se zajedno sa roditeljima, jer je to na istom smo cilju i istom zadatku, ćemo ostvariti dobru komunikaciju, što onda garantuje i dobar uspeh. Najlepši hvala na uključenju u jutarnji program. Hvala vama što ste došli. Hvala vama. Ja ću samo da dodam da je najviše đaka prvaka na Novom Beogradu, u Voždovcu, ali i Čukarici. I ono što sam saznala ovde na licu mesta, veću tremu imaju roditelji od đaka prvaka. Dragana, toliko za sada. Samo neka oni uživaju. Hvala Nataša i tebi.